U Novom Taboru 2 godine takmičila se Mira Škorić sa amaterima Radio Šapca na raspevanoj jeseni, a onda je zapazio kompozitor Dragan Aleksandrić, napisao pesmu za nju i proslavio je na estradi. Zajedno su snimili 2 ploče, međutim nedavno je Mira najavila prelazak u drugi tabor. Već 6 meseci obilazi Jugoslaviju i peva na koncertima Dragane Mirković. Kolege kažu da je Mira postala svesna svojih glasovnih vrednosti i da traga za pravim hitmakerom, pošto je Aleksandrić u poslednje vreme ponestalo inspiracije. U septembru izlazi nova Mirina ploča, kada će se vidjeti da li je u svoje jato mladu pevačicu primio Raka Đokić, inače Brenin i Draganin menadžer. Sarajevskog diskotona. Ploča neće imati promociju, kaže Mira. Imam dosta problema oko nje. Uzeše mi pesmu, reklama je jako loša, tačnije rečeno nema je. Leto ću verovatno provesti u Americi i Kanadi. Pevaću po klubovima naših radnika na privremenom radu u inostranstvu. Pokušat ću da se utešim lovom koju ću, nadam se... A ono što bi bilo najinteresantnije, ono što njih najviše zanima, to je moja nova ploča, 26. velika po redu. Mislite da ih to najviše zanima? Ja mislim da treba da ih najviše zanima, a da ih vi terate da ih interesuje nešto što ne bi trebalo da ih interesuje. Dobro, doćemo posle. A nećemo posle. Doćemo posle kad se završi emisija. Dobro, 26. ploča. Jeste, velika ploča. Tim ne menjam, to je Miroljub Aranđelović-Kemiš. O kući za koju ću snimati, to ćemo već videti. Možda i to je interesantno. To sigurno. Međutim, malo više ono što me okupira u ovom trenutku je knjiga na kojoj intenzivno radim, za koju sam već čula ovako priče, a pa kad će da je završi, pa kako to izgleda. Međutim, meni je na neki način žao da se odvojim i od tog pisanja i od te knjige koja je sada lično samo moja i pripada samo meni, a onda kad bude razgolićena, kad budu ljudi imali priliku da je čitaju, da je osuđuju ili hvale, otkinuće se kao deo mene koji se više ne vraća. Tu je jedno pitanje vezano za tu knjigu, da odmah oslobodimo straha ljude koji su imali nekog uticaja na vaš život. Jesu to memoari u pitanju ili nisu? Ne, nisu memoari. Znači ne moraju da se plaše? Ne, ne moraju da se boje. Ja sam rekla i malo pre kad smo se spremali za ovaj razgovor na neki način da ne bi bilo u redu, ja sam još uvijek mlada za memoare, a ne bi bilo ni zgodno jer mnogi bi ostali bez radnog mesta, neki brakovi bi pukli i tako bi neke istine izašle na videlo koje u ovom trenutku nikome ne bi mnogo donele dobrog. Dobro, kad mislite da će knjiga, što kažu, ugledati svetlo dana? Ja sam odavno imala želju da ona ugleda svetlo dana, međutim, to je malo teže nego što sam ja mislila, jer ja pišem rukom. Rekli ste mi da ste dobili žulj. Jesam, dobila sam i žulj i upalu tog levog prsta, jer ja sam levak. Je to onda umni ili fizički rad? Pa taj fizički rad me malo sprečava da ta knjiga bude brže završena, odnosno da se nađe u prodaju. Mogu vam reći da ne bi bilo neskromno da je interesovanje za objavljivanje te knjige veoma veliko. Da li zbog toga što je pisac poznat? Ali ja računam, moram da kažem ovako, da bismo se malo našli. Ja ću nešto reći što ni ona ne zna, a što bi bilo vrlo interesantno za vas, dragi gledaoci, a to je da je tačno pre 18 godina ja sam učestvovala na jednoj priredbi u organizaciji Radio Beograda. To je bila priredba Studio 6 vam pruža šansu. Vasilija Radojčić je bila u žiriju. Ja sam se tada takmičila i mogu vam reći da sam zauzela jedno od vodećih mesta, nisam pobedila, nisam neskromna. Tada sam zaista gledala u Vasiliju sa neskrivenim divljanjem i poštovanjem sa kojim i danas gledam u nju. Vasilija, dobar dan. Danas ravnopravno sedim sa vama kao koleginica, mogu da kažem jer sam 15 godina sa vama u istoj branši. Da. Vasilija, mi smo ovde da bismo predstavila u rubriku Pesma moje mladosti. Mi svi imamo pesme svoje mladosti, međutim, šta je po vama pesma, odnosno koja je pesma po vama pesma i vaše i naše mladosti? Odnosno pesma večne mladosti. Pa ovako, ja bih rekla da je pesma moje mladosti prava i lepa izvorna pesma, jer kad sam ja bila tako mlada, mislim i mlađa nego što ste vi danas, pevala se isključivo izvorna pesma. I zabavne melode koje sam ja isto pevala, ali sam nekako ostala na izvornoj pesmi. Sad svaka mladost ima svoju pesmu, ja ne mogu da kažem da je baš pesma moje mladosti vranjanska pesma, nego srpska narodna pesma. Za vas se obično vezuje pesma Dimitrija sine Mitre, međutim i danas nećemo
čuti pesmu Dimitrija sine Mitre, već nešto što se vezuje uz ime Vasilije Radojčić, jedna srpska pesma koja se zove... Ta se pesma zove Na Uskrs sam se rodila i... Koju mi svi znamo i svi volimo. Jeste. I htjela bih da kažem nešto da se me već, evo, 3. put snimila na ploču. Pa treća sreća da čujemo Vasiliju Radojčić i pesmu njene mladosti Na Uskrs sam se rodila.